Festival muzike Todo Mundo počinje sutra u Tašmajdanskom parku u Beogradu. Naši gosti ovog jutra, Bojan Đorđević i harmonikaš Lelo Nika. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Da počnemo najpre, Bojane, od jednog predstavljanja festivala. Kako će sve to izgledati ovih nekoliko dana? World Music Festival Todo Mundo ima svoje šesto izdanje koje sutra počinje u Centru za kulturu Vlada Diljan, u njihovom dvorištu, nastupom mađarskog sastava Viktorija Havaj i Fakuća, koji predstavljaju neki tradicionalni zvuk Čango Mađara, koji ne žive u Mađarskoj, nego žive u regiji Moldavija, u Rumuniji, i potpuno izolovani od matice, oni su zadržali neku izvornost koja matica, odnosno muzičari u matici, su drugačije doživjeli. A onda se nakon toga od petka selimo u Tašmajdanski park, gde će u petak, subotu i ponedeljak svako večer biti održan po jedan koncert. Lelo Nika, naš dragi gost, će nastupiti u petak sa svojim muzičkim partnerima, violiniskinjom Aleksandrom Krčmar-Ćulibrk i Bogdanom Rankovićem, koji svira klarinet i frulu. U subotu svira Nenad Vasilić trio, on će dobiti nagradu Vojn Mališa Draškoci i tim povodom se drži i koncert, a festival zatvara u ponedeljak svojim solo nastupom čuveni gitarista Vlatko Stefanovski. On vodi publiku na zanimljivo muzičko putovanje uz pomoć elektroakustične gitare i nekoliko pedala. Kako je najavljeno? Jeste, Vlatko je oduvek bio zainteresovan za istraživanje tradicionalne muzike. Naravno, čovek koji je rock gitarista, a ide u tako nekom pravcu, mora da koristi pedale. Još uvek neki harmonikaši kao Lelo zadržali su ovaj običan akustični oblik, mada ima harmonikaša koji sve snage koriste pedale. E, sada predstavimo i našeg drugog gosta. Dakle, Lelo, rođeni ste u Nikolincima, 80 km od Beograda. Je li tako? Da. Ali se vaša porodica preselila kasnije u Dansku. Tačno. Pa onda u Švedsku. A gde ste vi na svom tom putu savladali tajne harmonike? Sa ocem sam počeo da sviram u četvrtoj, petoj godini. Kasnije sam došao u Srbiju kod Branimira Đokića. I tako, posle tri godine sam vratio nazad u Dansku. Studirao sam harmoniku kod Mogensa Elegarda, Jeanette Duremose, Lars Holm. To je bio moj put školovanja. I na kraju dođemo do toga da svirate jedan zanimljivi spoj muzički. A vi nam predstavite. Pa uvek me interesovalo da nađem moj put. Šta ja mislim da bi trebao da radim. Volim da zadržim moju kulturu, ove zemlje, narodna harmonika, pored toga što sviram klasičnu muziku i puno što šta. Ovde na ovom festivalu ću da sviram moju muziku koju sam napisao za violinu. Toliko je novo da, mislim da kažem, ne znam ja šta je, stvari znam šta je. To je inspirisano od švedske narodne muzike, mnogo jazz harmonija i drugih stilova. To ćete nam isvirati, je li tako, i na Todo Mundo, je li tako, festivalu? Da. Odlično, vi možete da se pripremite polako za nastup. Šta ćemo da slušamo ovoga jutra? Moja numera koja se zove Roots. Roots kao koreni? Izvolite. I evo mi za kraj da kažemo, ukoliko bude padala kiša, festival i dalje traje, neće se ništa otkazivati. Nadamo se da kiše neće biti, ali Centar za kulturu Vlada Diljan ima fenomenalnu salu sa 500 mesta i to je alternativno mesto u slučaju kiše. Ulaz je besplatan svejedno bilo gde da se održava festival. Hvala vam najljepše što ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala vama na pozivu. Uživamo mi malo u World Music. Vidimo se na festivalu. Evo, slušamo našeg gosta, Lelo Nika.